želja? Muzička želja, pa... Pa ne znam, ono... Nekomu... Molim vas! Evo, muzička želja, može on nešto da odradi, ili ja, ili on. Možete zajedno, ako... Može. Pa ajde nešto. Hoćeš, hoćeš... Alo? Ja ću hip-hop. Ja ću hip-hop, a on... Šta ćeš ti? Pa ja volim ovaj... Dobro, nešto naše. Dakle, poštovani... Halo? Dobro, evo. Znači... Igramo. Evo, znači ja ću bacam rime... A ja? A ti isto. Čekaj, brate. Pojačajte malo. Ne može to tako, moram ja da ustanem. Ja ću isto da ustanem. Ajmo malo. Okej. Okay. Pojačajte malo. Pa. Ja se zovem Soko. Ovde je John Travolta. Ovde je John Travolta. I gore. Beste Amerikanci. Gore. I neki se bore, a neki gladuju. Možda se Srbi u raju raduju. Možda smo svi, brate, u betonu. Možda smo svi, brate, u beta sistemu. Možda smo svi, brate, u nekakvu VHS kaseti, a smo, brate, tamo prema seti. Možda će neko da nas na Metropolisu primeti i neko će da nam se osveti što smo super profesionalci. Ne super diesel benzin, nego super profesionalci, ko da smo, brate, neki šmekeri iz grada Amerikan. Beograda. Mi smo tu sa vama, neće vas pokriti tama. Ima struje od Nikole Tesle. Hvala njemu, hvala svima koliko vas, brate, ima. Hvala grizu što ga ima. Hvala šećeru što je sladak. Hvala soli što ga slano voli. Hvala Jadranskom moru što ima vode. Hvala Savi što ima ovaj mostove. Hvala tramvajima koji jure dok ne stanu. Hvala GSP što nas prevese. Hvala. Hvala svima koliko vas brate ima. Mi smo svi na Adi. Možda smo u Kadi. Možda smo, brate, svi u Nadi. Nadu ne smiješ da izgubiš. Jer onda ćeš da se ubiješ u pojam. Pojam je u stvari da budeš siromašan fizički, a psihički da budeš na inteligentnom nivou, a da budeš bogat... Dobar. Mislim... Dobro. Okay. Tako da, evo, dobre. Znači, to je to. Ovo je bio ja i Travolta. Halo?